Nalazimo se u Dnevnom centru za decu ometenu u razvoju Snežana Živanić, direktor ovog centra, i Predrag Mirčić, donator sportskih rekvizita. Evo jedna sjajna akcija kada su deca u pitanju, pre svega sportski rekviziti. Da, ja moram da se zahvalim. Mi smo ove godine baš imali više Deda Mrazeva, ali današnjem smo se baš obradovali zato što smo obnovili naše sportske rekvizite u našoj maloj fiskulturnoj sali. To nam je baš bilo neophodno. Ja se zahvaljujem na ovako lepom i potrebnom poklonu. Drugo, obnovili smo ono što je nama potrebno za našu kuhinju. Ja moram da kažem, nažalost, da smo pre mesec i po dana opljačkani i da je odavde izneto svašta nešto što je deci bilo potrebno. Znači, kupili smo od donacija aparat za američke krofnice, kupili smo super secka, kupili smo teflonske i sve druge tepsije, tiganje i ostale potrepštine. To je domaćinstvo gde naši korisnici samostalno, potpuno odvojeno od naše kuhinje, spremaju i osposobljavaju se za život. Da kažemo da su društveno odgovorni mladenovčani pokazali pravo lice, pogotovo u poslednje vreme. Ili se meni to čini? Ne čini vam se, da, ali ja sa braćom Mirčić inače imam divnu saradnju i sarađujemo na nekoliko nivoa. Ovo je bila jedna donacija koja je došla u pravo vreme i koje se deca takođe obradovala zato što ćemo moći da nastavimo sa domaćinstvom. Predrag Mirčić sa nama, da kažemo da je u stvari ova akcija krenula još prošle godine kroz Almanah mladenačkog sporta. Tada ste donirali, koliko se meni čini, gimnaziji, osnovnoj školi Momčilo Živinović, evo sada i Dnevni centar. Tako je, to smo započeli što se tiče sportske ovog dela aktivnosti, da dodelimo lopte i ostale rekvizite za fiskulturni deo što se tiče škola. Eto, sada se uključujemo i ovde za dnevni boravak. Imali su sluha što se tiče i naše ponude i svega toga što se tiče i osnovne škole i normalno saradnja sa direktorima. Ne bi bilo to da nisu imali sluh za to. Tako da što se tiče, to je jedna od pomaganja, da kažemo, školstvu, pomaganja što se tiče i evo sada dnevnog boravka ovde, tako da nastojat ćemo da i dalje pomažemo koliko je god to moguće. Da, samo da kažem, ja moram da budem malo bezobrazan pa da se pohvalim da je upravo na moju inicijativu smo krenuli saradnju prošle godine po pitanju Almanaha i još jedna stvar, društvena odgovornost preduzeća Mirčić je uvek bila na mestu. Evo, pre neki dan smo bili sa hemičarima, tu su fizičari. Redak slučaj da se školstvo bude u prvom planu, a kod preduzeća Mirčić to sigurno je. Pa, kao prvo, najbitnije što se tiče školstva jeste da naraštaj budući, sadašnji, što se tiče da napreduju u obrazovanju, jer je obrazovanje i najbitnije, normalno. Tako da, što se tiče tih stvari, firma Braća Mirčić će uvek biti tu za školstvo da pomogne koliko je to moguće. Tako da, zadnjih, znači koliko već 7-8 godina to radimo uspešno i nastojat ćemo da i dalje to radimo kako treba. Isto ovim putem pozivam i ostale preduzetnike da se uključe u pomaganje školstva uopšte i u ustanovu uopšte Mladenovca kao Mladenovca, građanima, da jednostavno koliko god je to moguće i koliko god mogu da pomognu deci da što bolje odrastaju i da normalno da se iškoluju kako treba. Evo i direktorka, pri kraju, da kažemo, razgovara smo. Jeste, dobili smo od braće Mirčić još jednu divnu donaciju. Ona će biti u vidu koncerta akustične muzike. Svi naši korisnici uz pratnju roditelja će u februaru ili u martu je planiran, 21. februar je planiran, tako da se i na tome zahvaljujem. Akustična muzika je nešto što je blagotvorno za decu, pogotovo za decu sa autizmom. Za kraj,
Samo da poželimo sve najbolje u novoj godini. Tako je, svima srećne božićne i novogodišnje praznike. Hvala vam. Hvala i vama.